I evo šta treba da znate ako želite da putujete u Crnu Goru. Ako putujete iz Beograda imate jedan jedini autobus u 11 uveče koji je pun i put traje otprilike 10 sati. Povratna karta za jednu osobu vam je oko 50 evra i računajte da će vam trebati još 50 evra kako biste prenosili kofere jer ćete prelaziti iz jednog autobusa u drugi minibus, iz jednog minibusa u taksi. Put je bio naporan, gledajte da putujete Royal busom, oni su bolji od Laste. Za 10 sati se prave 2 pauze od 20 minuta. Mi smo bili u Ulcinju, vreme je prelepo, 25 stepeni od 6 dana koliko smo bili kiša samo jednom pala i to je pala uveče, ujutru kao da ništa nije bilo. Nema naglih promena vremena što je jako bitno. Sezona vam kreće 15. juna, mi smo bili pre sezone pa vam snimam ovdje da bukvalno nije bilo žive duše. Mi smo došli 28. maja i to nam je čak odgovaralo jer smo mogli da obiđemo grad bez gužve. Plaže u Ulcinju su prelepe, ali su uglavnom dalje od centra, nisu blizu, tako da će vam taksi uzeti možda 20 evra.